Tate muči. Nebe nešto i muči, šta tebe muči? Malo si kao on... Možete i tamo na stolicu. Ima malo veću kifozu ovdje, tako da eto kao to... Skini majicu se skini. I primetio sam na treningu, na primjer kad visim sa šipke, da mi je leva noga čini mi se duža. Tako da je vjerojatno nešto s kukom. Da, ma tebi to. Ali to je... Ma on je okej. To su sitnice neke Ma koje da, nije ali mogo prijeće mu da se opusti. Sad ne znam da li to ima veze, lijeva strana leđa, ovaj mišić u skičmu što ide mi je, da li je to do mišića ili sam se nešto pokrivio, ali... Kao da ti veći. Veći, da, tako djeluje. To te ništa ne boli, a? Ne, ništa. Kakva je ova tačka? Nije bolno, da. No, super si u treningu. Malo bi ti samo posavjetovao trap da ojačaš, ovaj gore, i onda ovaj deo nemaš frke. Razumeš, jer u stvari trap... On će navući to. Tako je, ti kad preteraš u ovom delu, a u stvari trap ti drži ruke. Da. Razumeš, i to je poenta, njega malo samo nabuđiš, što se kaže žargonski, i nećeš imati frke tu, a vidjet ćemo sad za dole, ništa nije malo strašno. Da, jeste ovaj levije, nešto zbog nečega. Jem si tu imao problem kad si išao na terapiju? Ne, sa tetivom? Ništa te to ne boli. Ne. Lezi na stomak. Malo. Malo nazad glavu, evo to. Udah, izdah. Dio je lomio ključnu kost. Koliko si imao godina? Oko 10 godina? I prerano je skinuo. Da. Malo mi krivo zarasla desna ključna kost. Ima veze, znači to malo povlači. Da. Udah, izdah. Kako se već normalizuje. Da. Puno. Ne mislim i fizički. Fizički, da. Znaš što strašno kod njega nervira što mu to tako. A dobro, koliko mu je ovo stoji? Ovo boga mi dugo i baš loše sedi. Sav nekako iskrije kad sedi. Četvrte godine trenira sve i svašta. Koliko imaš godina? 20, sad ću 21 još malo. Kud se malo nazad da ti brada bude tako, tu savršeno.
Okrenut se na leđa. Koja je duža? Pa ja sam imao osjećaj da je leva, sam dugo gledalo, ako se nisam... A kako sad osjećaš pete? Pa sad osjećam da je leva, da je duža, da. Kako to osjetiš vidjeti? Pa osjećaš Četiri, kad pet. je ti dodiruješ. Čekaj da vam dodiruje peta u petu, vidite gdje je njemu peta u petu. Treba Da, ovako da, da da, bude. da. Zato si ti tako. To sam ja osjećao. A gle sad formu. Da. Gle sad. To je to, to je to. Bukvalno ti je samo noga ušla malo u karlicu, tu si osjetio da izašao. Da. To je to. To je to. Sad se nositi svud. Ne mogu da ti pitam gdje si učio kiropraktiku? Kod gospodina Zorana Jankovića. On je na Ledinama. Sad je u zadnjih možda 2 godine stalno na TV-u, na Pinku. Ne znam, Milana ovog, kako se još predio? Stjepanović, mislim. Stepanović, da? Ne znam. Kako naćiš? On je koparilski pijac, baš je. Aktivo se zove ordinacija. Ja ne znam da A znaš doktor Ljiljanu Krstić? Ljilju Krstić? Ne. Ona je radila na VMA kiropraktiku. Jedini je ono kod nas doktor kiropraktika. Da. Da, ona je preku završavala. Jeste. On predaje na medicinskom fakultetu. I ima svoju ordinaciju u Žaku. Ja sam pre 2 godine kod nje bila, imala sam baš veliki problem. Baš mi tamo. Da. Ali sa terapijama i sve. Ali mi je radila samo taj donji deo koji je ništa. Ništa ostalo. Pa meni to nije to. Ja Ni malo meni, drugačije. ali nije smelo, znači ja sam malo... Svi su rekli operacija mora, ono, 3 neurohirurga i onda ja sam uporno bila kod nje. Kod nje i... Spasila. Samo što mi nikad nije to odradila. Ostalo je nešto? Ništa, samo to. I daleko je prilično skupo. Koliko je kod nje? Pa ja ne znam, Stotina kemića, a? Pa, pazi, terapija svaka je 2000, ono, ne znam, laserstvo i to tako, a to nameštanje, to parcijalno je 4000. Po delu, a? Da. Ja mislim po delu, pošto meni nikad nije radila ništa više osim tog dela, ali je stvarno stručno, znači veliki. Nigdje se ne reklamira, ljudi ovako samo po preporuci, nešto. Ali ima nešto svoje, nemam pojma, mislim, ne radi, on strašno voli, stalno gleda klipove na YouTube, tako sam slučala ja i tvoj klip vidjela, nemam pojma, ne znam li. A koliko dugo ti radiš? Pa godinu dana, Stvarno? da kažem aktivno. A znaš koliko puta smo pričali, kad bi bio u Boči, ne? I kako ti se čini? Odlično. Iskreno, ja sam išao isto na dosta mesta, imao sam možda od 18 godina, krenuo da imam frke jer sam trenirao dosta. I išao sam kod raznih. I onda sam počeo skupljati znanje pomalo. Razumiješ, i onda vidio sam šta mi najviše pomoglo. Jesi imao neke povrede? Pa imao sam, kako ne. Mislim, povrede. Isto ovako neke stvari koje mi nisu bile skroz jasne zašto se dešavaju, a trenirao sam, verujte, 5 sati dnevno. Znači... Šta koji sport su? Pa tad sam, na primjer, kickboks trenirao. Vidio sam masku gore. Ne, ovo je tekvondo od ovog malog. A jel ima taekwondo još u Boči? I oni su jedno vreme išli. Jel Oliver drži? Trgomet, ne? Ne, kod Bude, Krivokuć. Da znaš ti? Aj, kad ti dođe kiselnik u mozak, još bolje će da učiš. Da. Koji si faks? Mašinski. Ja sam konča završio. Slično. Da. Možeš i ti ovim da se baviš. To slično. Pa mekanika. Pa da. Sve je mekanika. Pa, evo pravim vizitke sad i stavljam naslov mehaničar za telo.
A što ostavljaš klipove na engleskom ovaj opis? Pa zbog publike strane. Aha. A ovo domaće me, ono, ne zanima ko vidi, nek vidi ovako sad. Dosta se preko više naš na to. Što mislim u Americi, znači, Oko poseban zanat. Pa da. A i nema ih preterano, znaš. Nema nikad. Tamo idu po 500 km i duže da odu kod kiropraktičara. Da, u drugu državu. Da. Da. Mislim ti to je. A pazi, i ovdje nije nešto bolje situacija. Da. To što se tiče te ključne kosti, to ne može da se samo da se povremeno servisira. Dobro, tebe ne boli ništa. Ništa ga ne boli, samo tako sraslo nekako. Da, pa to je već drugo, to mišići sad, ako mogu da nešto odradi. A to je opet ovog. To je davno bilo, ima 10 godina. Pa da. Ujačaj ovo i nema švrke. Šta ti misliš o onom namještanju atlasa sa onim čudom? Pa okej, s onim pištolčićima. Pa to je okej, da. Ne znam, jesi sjećaš rekao kad smo išli kod Milana kako je on rekao namesti mi ti drugi pršljen, a ne atlas, kaže, atlas je lako namestiti. Kaže, to je tvoje. Pa šta znam. Onaj koji drži atlas je bitan. Da. Pa dobro, bitni su svi. Pa jesu. I atlas je bitan jer ako se on poremeti, na primjer desni, leva strana hoće da cela iskompenzuje iskrivljanje atlasa. Što je, mislim, zanimljivo. Ali svi su bitni. Da. Ti kad mali prst udariš pa se ceo iskriviš. Da. A ne ovo što ti stoji i što te steže, i celom telu ti pravi problem. Da. To ti ne boli ništa, a? Ne. Su djeca mirana ili nisu kod kuće? Nisu kod kuće. Gde su mi? Pa to je baš čudno. Mali su. Da. To je uvijek vika. Dranje. Koliko djeca? 3. Ej. 10, 5 i 2 godine. Super. I vi 3. Aha. On ima starijeg brata i mlađu sestru. Pa će sljedeći put brati da doći. On voli prvo da vidi kako ćemo mi da kočiti. Da. Hvala mu, Lazar će iskrene utiske da prenese. Ma naravno. Da ti još malo popunimo sa reklamama. Šta kažeš sad, jel pozivaš burazere? Ja sam njemu rekao da dođe i on. Da, vidio si po snimcima. No, pazi, oni, ne znam koga gledaš, ali iskreno ovi po internetu, oni rade po 15, 20, 30 godina. Ne znam šta sve gledam, ali ima i mlađih ljudi, ja sam gledala nekog lika u Hrvatskoj, kako, znaš ti si mi pokazala? Ko je? Ne znam, nemam pojma, mlađi je. Što je amerikanska, ne? Da. Ko gledaš o njim? Pa ne znam, ima onaj ćelav, ima onaj s bradom, što je dvojica s bradom. Belo Hightower onaj. Sa Čekićem. Da. Šta radi sa Čekićem? Vraća kotke na mjesto Čekića. Čekić i to meče, to klinu nekom bije. Ali nemoj mnogo njegovu školu. Ne veruj mi da je Ja, pomožem. vrhunski. No da, evo ovo sam od njega, mislim, ovo me uči ovaj. Pa vidim ja da ti kombinuješ. Da, kombinuješ više stvari. više stvari.
Mi smo godinama odlazili kod jedne babe u Kačarevu, ne znam da li si za nju čuo, Dafina. Ne. Nisi čuo? Ovo je baš, ona ima godina dosta. Ona je nešto posle Drugog svjetskog rata naučila od nekih monahinja. Da su monahinje? Ne, opatice, boga mi, katolička je u pitanju. Koje su nešto radile kao neku rehabilitaciju vojnika nekih u nekom samostanu. I Makedonka je inače, ali ona je tu nekako se zadesila, ne znam ja. I naučila je tu neku tehniku. Ona samo radi, ona ne pipa ti ono ništa agresivno, ali samo ovako nekako mrda oko pršljenova i to ti je sve. Znači to je sve što će ona ti uredi. Fino opusti, ali jako sporo. Znači to moraš 10 puta da ideš, osjetiš ti olakšanje, ali ovako nešto nema šanse. A specifična je tehnika, nešto, ono nekako da njih pomalo mrda nekako i kako se zove... I oni se kao regulišu sami. Da, onda tečnost lepo se rasporedi. Ne znam, meni je ovo najbrže. Pa jest. Najveći efekt ima, ne znam, sve se odradim, svaki deo tela, sve vidiš da je koči, to otpušiš, kično mišići, sve. Da, jeste, ovo je baš kompletno. Da. Ne znam da li svima radiš sve ili... Pa generalno šta kome treba, znaš. Mislim, odradim svakom ovako generalno sve, ali ne radim, razumeš, njemu su drugačije mišiće, njemu nešto drugačije treba nego tebi, znaš, ili deci, ili starijim ljudima. Da, za decu isto su da, imam sam gomile deci, to s skoliozom i kifozom, okručio sam par klipova. Kako se zove... Kifoza kod deca? Da, 40%, znaš. Pogledaj na internetu, baš. Telefon. Znaš kako izgledaju, brate, ono je tužno. Pogledaj kod mene, baš na ovom... Ja sam gledala jedno kod 4 sam odgledala. Ima sad, ne znam koliko ima. 20 možda. Ali skoro si počeo to da kačeš. Pa da, skoro. A ne znam, ja sam vidjela možda neku reklamu na Fejsu. Nije ni reklama, nego ono oglas. Oglasnički, da. Žena, što ga kače. Moguće. Moguće, da. Eto, morala je ona da stvar. Pa žena, da. A, da. Taj ti je bitan za telefon i ko, Ovo je najjače sad, smazi, ovo će to je meni strašno. Veruj mi. Ovo je najjače. Ja sam mu pokazala, kaže, meni je samo ovo strašno, on kaže, ja bi baš to volao. To je stvar. Uveljivo, da. Možete vi da nam pomognete, što da ne. Mogu, šta ne. Ruke samo naslonite na njega, ništa drugo. Ajde. Da ne, odleti. Da ne. Da, dišiš na nos, spojiš zube. Ajde sad duboko udah, izdah. Sve opusti. Je bolje nego što si mislio? Kako nije. Šta ti se desi? Pozrasta i ne te cijelo čas. Cijelo, opustiš se sve i ko oblak budeš. Evo sad ćeš vidiš da odradimo ovo. To je ono. Sad na kuk. To. Glavu pusti, udah, izdah. Sad idu. Idemo ovako. Evo, oču. Sad udah, izdah. Opa. Ako ovako ustani sad. Prošete malo. Skačeš odmah. Poleteo sam. Da vidim kiču pozadnje. Da vidim ovo tvoje. Ekstra. Super. Ti osjećaš drugačije već, a? A ovaj mišić je veći, ja? Da, ali... Jest. Ali dobro, to je do mišića. Da. Polako da splasne i onda ćeš, da malo, to ćemo sljedeći put. Da. Dođi još jednom na kontrolu, malo te samo dotegne. Kako ne, dođi. Aj sjedi samo još. Tu ukrstiš. Ovako. To. Sad opusti glavu, vrat, ramena, laktove, to, leđa, opusti sve, ja te držim. To, udah, izdah. Pusti. Drži tako.
Pazi, tebi bi odmah ubacio vežbice. Da počneš od sutra. Okej. Lezi na stomak. Želudica, to bi dao na okej, na mjesto. Samo da, ono, ti No, to dobro Ajde, vidiš. ajde samo vežbice, da. Aha, pokaži mi. Pokažem. Držiš peškir, aj prvo, u stvari ne, prvo anđele radiš, skroz pun krug do ovde. To. Pa, nazad. Da. Jel osjećaš rad? Da. Super. Prosta vežbica, mnogo efektivna. Da, Znači da. ovaj deo kako lepo jača, gledaj, da. To ti prva, druga ti je ovo. I določiš do ovde peškir, laktovi gore idu. To, bam. I disanje, udah, izdah, to ti je najbitnije. Aj sad isprati. To, gledaj ovo, a? Da. Odlična vežba. Vrca vežba. A to šta sad, da legneš na sto kući, kako? Pa legneš na krevet. Legneš na pod. Pod. A na pod? Aha. Onda hoćeš legneš. Dobro, baci malo, ne moraš pretjerano čučnjeve. Okej. I iskorak možeš. I, aj samo ćemo još jednu, dovuci se skroz nazad skuk da ti bude ovdje. Skroz dole ti noge vise. I još dole idi, slobodno. Imaš mjesta. Još noge skroz da su ti dole, prilike to. Stegneš zadnjicu i digneš noge u visini zadnjice. To. Malo niže slobodno, to je to. I spustiš skroz dole. Ne boli ništa, Ne. samo osjećaš mišići. Da. Peglaj to, udri i možeš ono Superman, znaš, kad Da. možeš dižeš noge alternacije i Dobro. to. A koliko to da radim? Dok ti ne postane laganica. Važi. Bukvalno ti ne No, bude... definitivno nije laganica. Nije laganica. A mogu A ja ide da li ti u pokušam? jednostavno vežbe, Evo, na primjer. Bam. Da. Znači, samo jačaš da ti bude lagano i onda si... Znači da je... Trapi, miran si. Kako se osjećaš, ili imaš komentar neki? Svaka čast. Odlično. To je bitno. To je bitno.